ja sam Željko Stupar i tumačim glavnu ulogu u predstavi Hotline. Predstavu će moći da pogledaju svi osmaci i predstava će biti humanitarnog karaktera, sav prikupljeni novac će ići u dobrotvorne svrhe, odnosno osmacima, odnosno maturantima koji nisu finansijski spremni da sebi obezbede maturu. Što se tiče same predstave, pripremali smo otprilike 2 meseca. Ajde, želim se najbolje, stvarno. Dobar dan, dragi gledaoci, ja sam Dušan Ljubičić, učenik Rasko Nemanjić Sveti Sava osnovne škole. Idem u 8.3 i u ovoj predstavi glumim lika Raju. Moj junak pa Len Crnogorac, kao da ne kažem baš seljačina, vulgarno, ali tako, po ceo dan ne radi ništa, samo pije i izležava. Smišlja pesme, ali to ništa neće biti od toga. Pa ja i Željko smo sami radili, sami zašto smo hteli, to smo hteli onako čisto da bi nešto probali, a onda na kraju ispostavili da baš znamo dobro da radimo i ispostavili da dobro to radimo. Pa najveća podrška, naravno, psiholog Jaca, koja nam je pomogla oko svega toga, koja nam je govorila što trebamo da radimo, što trebamo da popravimo i sve nam je preporučila, sve najbolje. Predstava govori o 2 najbolja druga. Ja sam bio studirao management u Beogradu, koji nisam završio. Druga uloga, Rajo, on je studirao književnost u Nikšiću, također nije završio. Mi smo probali kao neobrazovani ljudi da sebi obezbedimo neki biznis i mi smo došli na ideju da to bude Hotline. Pa imamo Patlicu Aleksandru koji je šminker i Nemanju Mazinje koji je tonac i koji nam je puštao zvuki telefona i tako to. To je otprilike to što se tiče pomagača. Dobar dan, ja sam Nemanja Mazinjanin. U ovoj predstavi sam bio tonac, pomagao sam Željku i Dušanu. Predstava je bila dobra, osmaci su nam bili zadovoljni. Ja sam Aleksandar Pantelić, idem u 8.3. Ja sam drugarica Tonca, Željka Stupara i Dušana, koji rade inače ovu predstavu, ko niste znali. Ovo je... Ja sam Nemanja Stričević, takođe iz 8.3. I pomažemo im tako što ih šminkamo za predstavu. Ja nisam ništa posebno pomagao ovoj predstavi što sam puštao zvuk telefona. Bio sam im podrška, svaki put kad su imali probu ja sam tu dolazio, govorio šta nije dobro, šta mi se ne sviđa i to je da. Mislim da će da idu dalje s ovom predstavom pošto je dobra predstava i dobri su glumci. I trebaju da glume u našem bioskopu na centru, a ne znam da li će ići dalje još. To sve zavisi od njih, da li oni to hoće ili... Pa dobro je odziv publike. Ja mislim da im se svidjelo poprilično i zadovoljno sam mnogo s njima.